Srbija i Evropska unija moraju naći dogovor do 22. marta, jer tog dana se u Briselu održava Komitet za praćenje primene prelaznog trgovinskog sporazuma i sigurno da Srbija za taj godišnji događaj, jer onaj sledeći će tek biti marta 2011. godine, posle odluke o dodeljivanju statusa kandidata, sigurno da mi nećemo dozvoliti da idemo na taj komitet, a da ovo pitanje akciza ne bude rešeno sa našim evropskim partnerima.